toga. Za koga? Pa su odbili. Ko je tražio smrtnu kaznu? Predsjednik Vučić. Predložio. Ali on je odbila. A on je odbila. Da se vrati smrtna kazna. Da. Pa je rekao da bi bili jedini. Ajmo na ozbiljne teme. Ona je odbila. Koje je vaše mišljenje? Tako da je ona odbila. To je on rekao, ne? Koje je vaše mišljenje? Koje je vaše mišljenje? Ne odlučit ću premijer. Protiv. Protiv, ubija se u ratu i ljudi se vrlo brzo, nažalost, one životinski na to aklimatiziraju nekakvim primarnim instinktima koji su ne da čuče u nama, nego su u visokom startu, u svakom od nas. I zato ih ne treba ih u stvari ohrabrivati smrtnom kaznom. To je najgora stvar. Time se ništa ne postiže. Po tome Amerika nije demokratska država. Sorry, nije. Oni ubijaju ljudi. Čak ni Rusija to nema. Nema smrtnu kaznu. Nema. Imaju suspendiranu smrtnu kaznu, dakle jedino Amerika nema. Tako da oni koji to, dakle vidiš trun u tuđem oku, a ne vidiš kninski balvan u svom. Smrtna kazna je katastrofa. Trebali se popodne u ovom. Doživotni zatvor je drugo.